Pozdrav svim ljubiteljima motorcikala. Danas imamo na recenziji jedan fenomenalan motor koji sam inače posjedovao u prošlosti, ne baš u ovoj verziji, ali hoćemo danas da uradimo recenziju i da vam malo približimo kako to izgleda ovaj model Yamaha XSR u X-Tribute varijanti. Nalazimo se kod prelepe Kule Gardoš na Zemunu i hoću da vam snimim malo više oko ovog motora, čisto da vam objasnim sve detalje, šta ovaj motor sve ima da ponudi, kako izgleda, koje su razlike između njega i običnog XSR modela, koja je potrošnja, kako se vozi, to ćemo pričati posebno posle u vožnji, kako se vozi po gradu, kako se vozi na putu, kako izgleda kad ja sednem na njega sa 1,80 m i 115 kg, to ću možda prvo da vam demonstriram čisto to da znate, a onda ćemo proći čitav, da kažem, walk around, čisto da vam objasnim malo više detalja vezano za ovaj motor koji je u ovoj X-Tribute, ponavljam, varijanti više kao neki scrambler, dok je običan model, to jest onaj osnovni model XSR-a, neki da kažemo malo više naked, ne znam, adventure, retro style varijanta, tako da, zakači brat Škodu Fabiju, nadam se da neće mi zakači kameru, tako da ajde samo sklonim kacigu i da vam pokažem kako izgledam ja sa 1,80 m ili 81 i 115 kg, boga mi, na ovom motoru. Evo ovako kad se ispravim, kao što vidite, motor je prilično visok. Visina sedišta je 835 mm ili 83 cm od zemlje. Dole si, da kažem, uzdignut, ali kao što vidite, ako ste nekde tu moje visine ili malo da kažem kraći, moći će da stanete ok na motor. Ako ste ispod, ja mislim, 1,70 m, možda će biti malo visok motor, morat ćete da budete na prste, zato što ovako meni deluje da mogu da lepo stanem, ali za nekog drugog bi bilo možda malo veći izazov. Sad, pričat ćemo posle o kormanu detaljno, ali čisto da stavim ruke i nogu gore da vidite kako to izgleda na mojim gabaritima. Čisto vidite kakav je položaj vožnje, pričat ćemo o njemu posle kad se budemo vozili malo kroz grad. A sada pređemo na detalje motora, specifikacije i da vam prikažem svaki deo šta vam je bitno da znate za ovaj motor. Pre nego što krenem se bavim detaljima ovog motora, moram da se ogradim da recenziju radim prvi put i da nisam možda toliko iskusan. Iako vozim motor od 14. godine, mogu reći sigurno da ne znam sve najbolje oko motora, ali ću se potruditi da na najbolji mogući i da kažem neki iskren način vam prikažem sve što znam ja o ovome motoru i što sam uspio da istražim i možda nešto ako pogrešim, izvinjavam se, a savjeti, kritike, pohvale, šta god mislite da trebate da date kao povratnu informaciju meni, napišite u komentaru ispod. Krenut ćemo od prednje strane na ovom motoru i idemo da vidimo kako izgleda svetlosna grupa. Svetlosna grupa ili far. Ima LED svetlo, sinoć sam se vozio, baš pravio sam neku noćnu vožnju, imate klip kod mene na YouTube-u i mislim da se vidi odlično, da je sve to super. Volan se drži ili korman na teleskopske viljuške koje nisu podesive. Snimit ću posle odozgo top view čisto da vidite kako to izgleda. Motor je naravno vodeno hlađen, tako da tu naprijed imate ovaj veliki, da kažem, radijator koji služi za hlađenje motora, koji inače motor, pričat ćemo posle malo o njemu, ima 689 ili 700 kubika, kako god se zove model, i on ima 74, ja mislim, konjske snage ili 75 i 68 metara obrtnog momenta, što je baš dosta, osjeti se to u vožnji, neverovatno, verujte mi. To je iskreno zaboravio sam koliko ima snage ovaj motor, zato što sam ga posjedao pre nekih godinu dana i skoro sam smetnio. Idemo na prednji točak. Šta zaustavlja ovaj motor? Zaustavljaju dva diska napred. Ja mislim da je prečnik nešto oko 300 mm, nije 310, znam da je, čini mi se, možda čak i manji, i mislim da su, ili nisu, nisu. Mislim da su neki Yamahini kočioni aparati, ali koliko ja znam da su četvorokanalni i da koče sasvim ok i dolaze standardno sa ABS sistemom. Gume na X-Tribute modelu su Pirelli Matador, ja mislim da su ovo Pirelli Matador gume, koje su, ja mislim, 70-30 gume. Iskreno oduševile su me ove gume koliko su udobne, što po gradu, što van grada, baš lepo prijanjaju, da kažem, na asfalt. Idemo sad dalje levo da snimimo dalje walk around. Sviđaju mi se ovi detalji što su momci iz Yamahe dodali i dolazimo do srca ovog motorcikla. To je CP2 legendarni motor koji se nalazi i u MT7 i u Yamahi Tenere
I stvarno, ja mislim da je ovo jedan od najboljih paralel twin motora, koliko ima snage, kako se čuje, kako lepo radi, tako da nemam stvarno nikakvu reč, koliko su pouzdani. Znam da ljudi sa Tenerom prelaze ozbiljne kilometre, tako da siguran sam da svaki od njih će da bude dugotrajan i večan ako se održava dobro. Što se tiče nekih servisnih intervala, ja koliko znam, prvi servis bude na nekih 1000 km i onda na svakih 5000 km, čini mi se, ili jednom godišnje se odradi servis koji ne košta puno kao recimo neki drugi proizvođači što naplaćuju ogromne sume novca. Mislim, ne sad ogromne, ali dosta skupe sume novca za servis. Sad ovaj model ima ovaj Mi Vizdu, posle ćete u vožnji da vidite kako se to dobro čuje. Znači, iskreno ja sam se iznenadio. To je samo sa DB Killerom, neverovatno. Pozadi, zadnji točak prenosi na lanac, kao što vidite, i pozadi ima jedan disk i jedan kočeni, naravno, aparat za zadnju kočnicu. Marke Nissin, napred ne piše ništa, tako da nisam siguran koje marke kočnice napred, ali to ću da proverim, nisam možda dobro istražio. A sa zadnje strane imate štop svetlo koje se lepo vidi, sviđa mi se što je ovaj retro stil i što ima ove moderne LED migavce i šta mi se sviđa, što bukvalno je kombinacija retro i modernog. To mi se baš sviđa. Sad idemo ovdje, se približimo Kormanu. Mislim da je kapacitet rezervoara koji izgleda, ovaj rezervoar retro, ove dve boje, srebrna i crvena, izgleda brutalno. A kapacitet rezervoara, ja mislim 14 litara i potrošnje je negde 4,9 litara. Naravno, zavisi od toga isto kako vozite. Ako stiskate motor kao ludaci, naravno da će ovaj motor da troši malo više. Idemo malo preći Korman i komande, vidite šta se ima s desne na levu stranu. Na desnu stranu ovdje imate kickstart, znači da pokrenete motor, da zaustavite, imate ovdje dugmiće da upalite indikator za sva 4 migavca, ravno ručka za gas, kočnica, to je ručka kočnice koja je podesiva, što mi se sviđa, što je super. Onda ovamo sad po sredini bukvalno vidite nemate maltene, mislim ništa što je možda i cool. Možete da stavite možda neki quad lock i telefon za navigaciju i da putujete negde u Grčku. Kako izgleda instrumentabla? Ne znam koliko se vidi na klipu, ali instrumentabla izgleda prilično jednostavno i ono što je meni bitno, ono se vidi odlično noću. To je super. Znači, bukvalno možda i noću je i prejake, koliko jako svijetli, ali to mi se sviđa. Bukvalno pokazuje, vidite ovdje na ovom ekranu, indikator obrtaja, indikator brzine, koliko kilometara na čas idete, koja je temperatura motora, možete tu sad i da menjate neke stvari, pokazat ću vam na levoj strani šta sve možete da birate. Idemo sad na levu stranu volana i na levu stranu motora. Znači ovdje imate naravno dugmiće za pokretanje migavaca, levo desno, za sirenu, paljenje dugo kratko svetlo i sad ovdje dugme, ne mogu sad držim i mikrofon jedno i drugo, ovdje gdje piše Trip Info, tu možete da menjate ove neke stvari, da kažem tamo na ekranu koji se prikazuje. Imate pozadi naravno i s ove strane blink, da blicate nekom sa dugim svetlom i to bi bilo to s te strane. Idemo s ove strane malo čisto snimimo motor, čisto vidite kako izgleda i s ove strane, ali u principu to je to. A da, ono što bi napomenuo, u odnosu na običan model, ovaj motor ima zaštitu ovdje kod prednjih viljuški i ima ove fuzastere koji su više, da kažem, adventure scrambler, što na neki način kao bi trebalo da bude više i da prikaže više tu neku njegovu adventure stranu, kao što sam napomenuo pozadi. Prenos je na lanac i mislim da je to super. Jeste da lanac ponekad smara za čišćenje, ali ovdje prilično je dostupno i lako da se čisti. Što se tiče zadnjeg amortizera, koliko ja znam nije sad neki brand, ali znam da je Monoshock, koji je vidite kao i sami ovdje horizontalno postavljen i može da se šteluje naravno preload. Sad kako bi preveo preload, znači napregnutnost opruge bih preveo, recimo to. Znači, ako vam motor recimo je previše mekan preko rupa, vi možete da zategnete malo oprugu i da vam to bude malo, mislim, tvrđe. Znaš, da se ne ljulja recimo previše motor. Sad, zaštita od vetra, zaštita od kiše, pričat ćemo to poslije možda malo u vožnji, ali kao što vidite ovo je, mislim, naked motor, nema tu sad šta da se priča oko njega, nije to sad neki motor koji je, da kažem, koji će vam nuditi super zaštitu, ali ono što će da vam ponudi je stvarno poseban interesantan izgled, brate. Znači, ovakav motor ne viđa se često, ne vozi ga svako, tako da mislim da motor nije za svako. Je za određenu ciljnu grupu, bukvalno za ljude koji vole ovako nešto, a taj neko sam ja. Mislim, ja bukvalno volim ove motore, zato što ovo mi je spoj, brate, kako treba da izgleda motor, zato što je podsjeća na
stare klasične motore, a ima svu novu potrebnu tehnologiju koja ti je potrebna i siguran motor, znači bukvalno best of both worlds. Jednu stvar nisam pomenuo, a to je sedište. Mogu da pričam o njemu posle malo i kad se budemo vozili. Sedište, ja mislim da je malo na tvrđoj strani, ali je prilično udobno. Ja pozadi ovo jako deluje da ima malo mesta, lagano mogu da se voze 2 osobe. Mislim sad ne 2 osobe kao 2XL, ali možete da vozite devojku, ćerku, prijatelja nekog koji nije 115 kila kao ja i tada. Tako da mislim da sam pokrio sve bitne delove. Posle na kraju ću se vratiti možda malo ili sad ću da ispričam pa ću to posle u editu da dodam. Ko su neki da kažem konkurenti za ovaj motor? Ja mislim da je to Honda CB650R koja ima malo više konja, ima neki opet malo futuristički izgled. Triumph Street Twin bi rekao da je isto tu negde, ja mislim u kategoriji, Kawasaki Z650, ja mislim. Tako da tu su neki konkurenti, sad možete njih malo da istražite možda po internetu ako razmišljate o ovom motorciklu, ali meni bi srce otišlo za Yamahu, zato što ima dosta snage, lepo izgleda, ima dovoljno modernih tehnologija koje su ti dovoljne i potrebne. Jedino šta mi fali, obzirom da je ovaj motor baš jak, iskreno bi voleo da ima ovaj motor traction control, zato što ima baš dosta snage i negde ako se nešto zezneš u nekoj krivini, odvrneš gas, znači bukvalno ovaj zadnji točak krene da se prevrće. Tako da, to bi bilo to za ovaj segment. Idemo da se vozimo, pokrijemo segmente sad malo, da kažem, gradske vožnje na autoputu, kakvi osjećaj, pa ćemo posle da se vratimo nekom zaključku i da vidimo možda još na neka pitanja, ako se setim da odgovorim umeđu vremenu. Ljudi, ja sam zapali ovde, brate, danas je baš toplo, lepo vreme. I iskreno nisam se nadao da će bude veliko toplo, čak su najavili pad vremena sutra, pad temperature za 15 stepeni, ali nećemo se baviti vremenskim neprilikama, nemo pričamo kako je voziti ovaj motor. Evo sad ovdje prolazim preko ove kaldrme ka Gardušu i lagano kočim na zadnju kočnicu i mogu vam reći da je motor skroz ok ovo podnosi, tako da ne bih rekao da je neudoban, da se nešto trese čitav, da nešto ne znam ni sam, ali motor je skroz udoban, zadnja kočnica u prvoj brzini više nego dovoljno snage, nije dobro da čak i prednju možete malo da uključite i nemate problem. Položaj sedenja bih opisao kao između, brate, nešto, bukvalno dosta širok korman i položaj sedenja je kao da sedite neki miks nekog chopper style motora, zato što baš široko uhvatiš, ali opet chopper kad sediš dosta niže i oko ti je položaj tijela, a ovdje si iznad i hvataš ove rukohvate malo šire, tako da malo je to onda otežava neko manevrisanje, ako mora, idemo, tu su bubnjevi, znači neko manevrisanje u kratkim predelima, to jest delovima puta, je malo teže zbog, da kažem, ovog ovako širokog volana, imate neki osjećaj da okrećete volan od Scanie, ali s druge strane mnogo je opuštajući. Znači, bukvalno su ti ruke legle gore i bukvalno se osjećaš kao da voziš neki čak Harley Davidson, šta znam, koji chopper mogu da pomenem. Sad idemo u Zemun, ode u gužvicu, probamo se protnemo da nas neko ne udari. Za provlačenje rekao bi da je dovoljno dobar, da ima mesta. Op, ili možda čak i, mislim, ne bih rekao da nema, ali malo morate budete oprozni, pošto je dosta širok korman, ali u suštini može da se provlačiš skroz ok. Visina sedišta od 83 ili 835 mm ti daje neku, da kažem, dobru preglednost, mada mislim da je to neka da kažem, standardna visina sedišta. Ima motora koji imaju i veću, ima motora koji imaju dosta nižu visinu sedišta, ali ovdje je prednost što bukvalno ti nemaš nikakve distrakcije napred, nemaš sad neke displeje, komande, sve je, da kažem, prilično jednostavno i bukvalno ti je ceo vid fokusiran na put
što je cool. A s druge strane, prvobitno mi je bilo čudno gdje je postavljen ovaj kilometar sat, ali ovako bukvalno mi se sviđa kad vozim, sad vidim i što je tu zapravo, zato što bukvalno ne moraš sad spuštaš glavu skroz dole da bi vidio neke podatke, nego bukvalno možeš da spustiš pogled na kratko i da vidiš u kojoj brzini ideš, koliko obrtaja, koliko imaš goriva, koliko temperatura na polju itd. Sad što sam teo da vam pokažem pre, a nisam stigao, a to je ovdje opcije. Znači bukvalno imate ovdje s lijeve strane na levoj ručici da menjate i da promijenite recimo temperaturu vazduha ako hoćete da proverite kolike je. Čekaj, brat sa Peugeot, izvini. Kolika temperatura motora, koliko je prosječna potrošnja. Evo 4,9 kao što sam rekao pre. Ovaj Saudi će da me pojede sad. Aj brate, zaobiđi me, molim te, pričam u kameru. Ovdje imate real time, ono, da kažem, potrošnju. Evo sad u trećoj brzini na 2500 obrtaja on troši 3 litra, brate. Znaš, tako da, eto, odakle je razlog da potrošnja bude u proseku 4,9 litara. Pa radim recenziju motora, pričam o njemu pa ne žurim nigde. A inače bi ja bio već... Izvini, brate moj. Crnogorac, brate. Malo je nervozan. Kako se zove. Tako da to je opcija što možete vidjeti ovdje. Znači indikator goriva, obrtaj, brzina u kojoj se nalazite i ovdje sad temperatura vazduha motora, sat, koliko ste prešli kilometara, koliko vam je neki trip koji ste 1-2 bukirali, koliko vam je trenutna potrošnja, prosječna potrošnja. Tako da mislim da su to skroz dovoljne informacije koje su vam potrebne. Znači, iskreno ja kažem, ovaj motor ja mislim da je perfektan za cijenu, ono, kvalitet i šta dobijete. Eto, jedino iz sigurnosnih razloga bih voleo dve stvari da Yamaha unapredi u narednih godinu dana ili kad već planira da radi update ovog motora. A to je da malo pojačaju možda prednje kočnice i da, kako se zove, i da ubace traction control. Čak mi i quick shifter ne fali, zato što quick shifter za ovaj tip motora mi je možda, mislim nije višak, ali brate, nema potrebe. Ako voziš retro motor, onda nemoj da imaš modernu tehnologiju, brate. Ok, da imaš nešto dovoljno, nešto za sigurnost i to, ali sad ovaj motor sa quick shifterom, verujte mi, on će da se otima iz ruku. Zato što, evo sad ću probati da malo gas u treću, čisto da vidite kako on ima snage da povuče, brate. Znači, za 2 sekunde duplira brzinu, brate. To je... I baš je, ima, što se kaže, responsivnost na gas, nevjerovatno, tako da. Mislim da je motor je buka, što se tiče snage. I malo, ja mislim, možda čak i rizičan za neke, recimo, početnike koji bi seli na ovaj motor, tako da ako ste prvi put seli na ovaj motor, nemojte da se glupirate, iako znam da će to da vas tera, ali mislim da to ne bi smeli da radite. Tako da, mislim, ovdje sad pokušavam da simuliram neku gradsku vožnju, ali u gradu je dosta veća gužva, tako da probat ću možda da snimim još jedan segment tamo. I morat ću među vremenu da svratim da napunim kamericu, zato što mi je kamerica skoro pri kraju sa baterijom, zato što sam sinoć snimao noćnu vožnju 2 puta, zato što mi je zvuk nešto se bio zeznuo i onda sam morao da snimam 2 puta noćnu vožnju. Šta još nisam prokomentarisao što se tiče vožnje, a to je kvačilo, kočnica prednja zadnja. Kvačilo bih rekao da je na malo možda tvrđoj strani, da nije sad nešto ultra mekano, zato što je klasično cable clutch na sajlu
Ali nije ništa sad da kažem da je nešto preteško da se sad menjaju brzine, bukvalno lagano stisneš, ali s druge strane nekad lupam na semaforu sam uhvatio sebe da ako moram duže da držim kvačilo, bukvalno kao da malo vežbaš ruke na onaj, kako se zove, za vežbanje ruke, zaboravio sam, nije ni bit. Uglavnom, ali ovako za ovu vožnju, ovako da kuliraš, promeniš nekad brzinu, skroz je lagana priča i bukvalno ne moraš čak ni mnogo da menjaš brzine zato što motor ima toliko snage, ti sad možeš trećom da ideš i 40 i 80, znaš, bukvalno možeš da daš gas, da uspori motor, nema potrebe sad tu za neke, da kažem, veće prenose, šaltanje, znači nije motor koji ti zahteva da ga šaltaš konstantno. Kočnice još da pokrijemo i onda idemo, napunimo kamericu, poslije ćemo malo snimimo kakav je osjećaj vožnje na autoputu, kakve zaštite od vetra, naravno nema nikakvu zaštitu od vetra, ali čisto da vam prenesem neki moj utisak vožnje sa autoputa. Kočnice naprijed mogu da se podese, meni deluju malo slabe, mislim ne sad, nisu to sad slabe kočnice, ali u suštini šta je razlika u odnosu recimo na Street Triple RS, ok, dobro, to je dosta skuplji motor, ali on ima onaj Brembo sistem i onda njega kad stisneš bukvalno on te odmah nabada napred, dosta su osjetljivije, dok ove, mislim, što je možda u neku ruku i dobro, možda su i namjenski to napravili, da ako stisneš sad nešto naglo da nećeš da pogineš, nego bukvalno ti daju prostor da kočiš se. Sad samo šta je razlika, na primjer, u odnosu na to, je da moraš da naučiš malo da ih koristiš, zato što zahtevaju, evo sad ću probam gore da demonstriram malo kočenje, zato što zahtevaju malo praksi. Znači malo prakse, to znači da imaš neku da kažem, lekciju kočenja, vežbanja da bi znao da kočiš bolje. Znači evo, samo da mi ne skrene ovaj burazna, da probam, ali ovdje stisnem gas i gore da kočim. Vidiš, mora malo da se nategne napred i onda će onda koči ok. U kombinaciji sa zadnjom kočnicom to je sve cool, tako da probaćemo i vamo. U kombinaciji sa zadnjom kočnicom ovo je sve skroz korektno, tako da rekao bih da su evo s 50, 60, zadnji ABS se upalio, prednji nije, tako da kočnice bih rekao da su cool. Ljudi, napunili smo malo bateriju, idemo sad da snimimo segment vožnje na autoputu. Tu hoću da pokrijem par nekih bitnih stavki, a to je kako se motor ponaša na autoputu u smislu koliko je siguran, stabilan, kakva je zaštita od vetra, kako se ponaša na većoj brzini, da li uopšte može da se vozi kad ide malo brže. Tako da to je neki plan za vožnju autoputem. Do tad, a i ranije sam htio svakako da pokrenem i pomenem udobnost ovog motora. Pomenuo sam, ja mislim, kratko kad sam radio walk around opis oko motora. Motor je, mislim da je prilično udoban, po mom nekom mišljenju. Nije sad neki možda najudobniji motor na svijetu, ali ja sam s njim išao u Rumuniju prošle godine, ok. Ja sam se iskrivio kad sam se vraćao, zato što sam prešao 1000 i nešto kilometara u danu. I kad nemaš nikakvu zaštitu od vetra i samo voziš gas, naravno će se iskriviš da voziš i Honda Goldwing. Ali mogu reći da su mi to bio prošlo super. Da, ja mislim po mom nekom mišljenju, ali što bi batice? Baticu mi je neko iznervirao, ovdje C klasa, u dim. Uglavnom, htio sam da kažem da do nekih, ja mislim, 300 km, mislim da ne bi trebalo da imate problem. Ako vozite normalno, kruzirate, ovaj motor je napravljen za uživanje, brate, nije napravljen sad za neko divljanje, ali s druge strane šta je bitno, ima dovoljno snage ako vam zatreba da pretičete, pogotovo recimo negdje na magistrali, ako vam nađe kamion ili nešto,
on ima više nego dovoljno snage da uradi to preticanje bez problema. To je, ja mislim, dovoljno. Sad za autoput, sad ćemo pričamo o autoputu kad dođemo na autoput. Znači što se tiče udobnosti, kao što sam rekao bih da je solidno udoban, da do nekih 200-300 km vožnje ne bi trebalo da imate nekih većih problema. Eventualno sad možete da radite, recimo, možete da možda menjate sedište, da stavite možda neko koje je više sa memorijskom penom i nekom kombinacijom koju može Srđan recimo da vam uradi i da onda vam bude motor još udobniji. Šta bi još možda uradio za udobnost motora? Da sam vlasnik, ove ručice, mislim ok, kad nosiš rukavice su ok i baš dobro se lepe za kako se zove, za rukavice koje imam. Ali ja bi stavio možda još neke malo deblje ručice ili neke one retro kožne one, znate ne brown što idu, brate, na ove retro motore. Ja mislim da bi to na ovom motoru leglo kao, što kažu, budali šamar. Tako da to su neke stvari koje bih zamenio. Nisam pričao možda o menjaču. Menjač je, ili sam možda pričao već, nemam pojma. Mislim da jesam, ali u suštini menjač je, ja mislim, malo na onoj čvršćoj strani. Kvačilo znam da sam pominjao, ali menjač kako upada u brzinu, u prvu bukvalno uvek osetite, kad upadne, bukvalno motor, tak se čuje. Kada ovako smanjujete brzinu, osetite kompresiju motora koja je neverovatna. I evo sad ću da vam snimim kad ubacite bukvalno u prvu brzinu. Sad ćete čujete, nadam se. Tak, bukvalno se čuje. Kao i na starije neke motore, ali to je, ja mislim, klasika za sve motore koji imaju šaltanje i menjanje brzina ovako na manuelan način, koji nije DCT, recimo kao kod Honda ili sad. Zanima me kakav će bude ovaj sistem AMT koji je Yamaha razvila. U principu menjanje brzina uopšte nije problem, čak i na niskim i na većim obrtajima. To je ono što sam primijetio, nema sad neke razlike. Znači evo ovdje sad na 2000 obrtaja bez problema sam prebacio u drugu, bez da ti nešto kako se zove, je zakočila noga, a evo sad i na 4000 obrtaja isti osjećaj. Znači bukvalno nema neke razlike kako se zove, da li menjate brzine i kako menjate brzine. Kod nekih motora recimo morate bukvalno da prebacite neki broj obrtaja i da bi se, da kažem, jednostavnije promijenila brzina. Tako da to sa ovim motorom nije slučaj. Sad se nadam da na autoputu nema gužve toliko, ali ići ćemo malo dalje tamo da se provozamo, čisto da prokomentarišemo vožnju na autoputu. Ako bude sad ovdje na Gazeli gužva, čisto da vidimo kako se ponaša motor, koliko je stabilan, kakav je osjećaj voziti ga na autoputu. Retrovizori su mi malo čudno raspoređeni, možda ih ja nisam najbolje rasporedio, ali rekao bih da su ok. Evo sad vidim i ko je iza mene, i levo i desno, tako da rekao bih da su retrovizori ok. Evo sad sa 70 km na autoputu, na 4000 obrtaja u četvrtoj brzini, motor bukvalno kao da je na vrh gasa, što se kaže, lagan skroz, tako da idemo probati promenimo traku, samo da se javimo da nas neko ne pokupi. Da izbegnemo malo ovu gužvicu, pa ćemo probamo da vidimo kako je na autoputu kad voziš 90-100. Sad već na 70 se osjeća malo vetar, ali ništa što ti smeta, što može da ti izazove neki problem da te duva pozadi. Oj, dan za kuduro. Sad ovo je zeznuta situacija na autoputu, svi menjaju trake. Može da te neko udari lako.
Pazi, brat, u odelu i na GS. Ljudi će poslije reći klasični GS vozači. Tako da, krenuo, brat, po Starbucks kafu. Šalim se. To je gospodin čovjek, brate. Čovjek obuko odelo, brate. Možda čovjek ima svadbu, možda svašta se možda se pretpostavi. Šta se dešava ljudi na autoputu? Ja hoću na autoput kao da probam kakav je vožnja na autoputu, no ovdje pakao živi. Ali probat ćemo da zaobiđemo malo ovu gužvu. Znam da je tamo u centru nešto zatvoreno, ne znam sad šta se dešava. Što je ovolika gužva danas na autoputu, ali probat ćemo čisto polako da se provučemo. Da prođemo malo ovu gužvicu. Op. I brat s GS-om ovdje sve zaustavno. Ne znam što se dešava. Ne znam, je li danas neki derbi ili nešto. Ne bi trebalo, ali baš je gužva. Evo i braća Adventure Tourers, Jagodina, Novi Sad. Jedan vozi GR 1200 GT BMW, a drugi KTM Super Adventure. Hvala Burazeru što se sklanjaš. Tebi da se javim, pošto vidim da voziš žmigavac, svaka ti čast, ali eto da me ne digneš na haubu. R8 Audi. Ujebote, vozi Branko Babić, jel' ovo? On vozi ovaj neki XM, što pređe 700 kola, preko 100 kolona. Uglavnom mislim da će bude gužva do na izlaz iz Beograda, tako da ne znam koliko ću moći da vam snimim vožnju gradsku. Brate, Volvo, respekt. This is the reason why I want to buy Volvo. Volvo vozači, ajde sad i ti ispoštuj, brate, nemoj, sad sam krenuo pohvalim Volvo vozači. Ne, ovaj nije. Ovi Volvo vozači, drugi su svi se sklonili. Ovaj jedan je pokvario priču. Tamo sam teo da pohvalim Volvo vozače kako su brinu o motorciklistima, ali onda je došao ovaj jedan i rekao, brate, nismo svi dobri ljudi, ima nas i razni. Sad se ovdje razgušuje priča, tako da možemo da se vratimo priči za udobnost XSR-a na autoputu. Mislim da će to još da traje gore malo, ali nema veze, bitno da se malo saobraćaj čisti. Vraćamo sad malo veću brzinu, neki 80 km/h, ali opet dolazimo do gužve i opet ne možemo ništa da snimimo. Opala. Boga mi, ako bude ovakva gužva tamo do isključenja, a mislim da neću moći da vam snimim kako se ovaj motor ponaša na autoputu, nažalost. Op. Dobro je, brat me video. Sreća vozi S-klasu, pa mu se sam blinker uključio. Da je malo rizično. Ovaj BiH je rizičan, da mu svirnem, da nas vidi. Ne znam što se dešava danas, brat. U gradu gužva, na autoputu gužva, svuda gužva. Pakao živi, brat. Pakao s gužvom. A ja treba da snimam klip. Nemam pojma, brat. Mislim da nisam te sreće, da ću morati da se isključim negdje na Medak ili gore dalje malo
zato što na autoput mi ne možemo da probamo sad motor. Zato što je baš haos. I u jednom i u drugom pravcu. Tako da ne znam šta se dešava. Baš je cirkus. A ne bi sad da rizikujem sad nešto da stiskam neke gasove gdje ne treba. I ovo što se provlači mi je rizično. Ne znam da li će neki brat da mi izleti levo desno, ali nadamo se da neće. Evo sad posljednji sat vremena vožnje osjećam malo neudobnost na sedištu. Tako da, eventualno bi mogla da mislim se radi neka reparacija, nešto. Da ovaj motor bude još udobniji, ali ono što mi se sviđa posebno kod ovog X-Tribute modela je što položaj ruku i snage. Evo na autoputu 90, 100. Vetar je prijatan, ništa nije ništa što ti smeta, ali mislim da je problem preko 100, što mi se da nekada i sviđa, brate, za ove motore. Znači, bukvalno ti taj vetar nagovesti i kaže, brate, ideš mnogo brzo, trebao bi možda malo da usporiš, ne bi trebao više da ideš, tako da evo ovdje se malo opustila kolona, tako da idemo se provozati čisto da vidimo da li ćemo moći negdje da probamo, dođemo 120, 130, čisto da vidimo kako motor se ponaša pri tim brzinama. Ono što mogu da vidim, kako stoji na asfaltu je prilično sigurno. Znači osjećaš se sigurno, stabilno. Vetar naravno osjećaš i na kacigi i u grudima. Ali kad je ovako toplo, to je nešto najlepše. Kad je ovako toplo, onda kažeš, može bre, daj mi tog vetra. Daj mi tog vetra, brate, baš mi prija. Pa evo, sad sam išao 130 i mislim, ok, osjećaš malo jači vetar, pogotovo sa strana ovaj bočni, ali za mene lično nije nešto što bi mi bilo presudan faktor, zato što mi se sviđa kako se vozi ovaj motor. Idemo mi na lastu, se isključimo, se vratimo nazad. Ali sviđa mi se, brate, do nekih, ja mislim 150, ja mislim da ovaj motor ima snage, baš da te lijepo katapultira i poslije toga već polako i sporije dosta razvija te obrtaje, ali ja mislim da su to brzine koje su i više nego mnogo visoke i opasne, tako da iskreno još jednom sad sebe pitam da li ti treba jači motor od XSR-a 700. Sad stvarno, znaš, voleo bi negdje da probam XSR 900, probat ću MT-09 pa ću da vidim kako se to ponaša. Tu mi se sviđa što možeš da limitiraš neke, recimo, modovi vožnje ovamo namo i onda, kako se zove, i onda idemo bare da vidimo koliko prska motor, da li prska, vidjet ćemo posle ranac, a da kočimo sad zadnjom ovdje. ABS se nije aktivirao, dobro, išli smo 20 možda, tako da nije. Za ove neke stvari ti treba traction control, znaš. Ti si sad upao u baru, guma ti se okvasila, gubiš trakciju možda sa asfaltom i onda, na primjer, ti sad već daš gaz, ali ove gume kažu ne treba ti traction control. Ne treba ti, kažu, vrate, ne brini, u sigurnim si rukama. Iskreno, ove gume nisu se nadao da će ovako dobro se ponašaju. Tako da, respekt za Pirelli. Pirelli pokazao zašto je Pirelli, vrat. Tako da, baš dobre gumice. Idemo ovdje još malo sada, probamo stisnemo gas, čisto vidimo kako se ponaša, kakav je vetar.
Pa na 120 je, boga mi, primetan vetar, ali kažem i opet, još jednom, kad je ovako toplo, brate, iskreno meni ovo ne smeta. Meni ovo sad uživanje, malo spustim brzinu, kad hoću da me adrenalin pukne, preteknem neki auto, dam malo gas, čuje malo zvuk ovog motora koji reži bukvalno. I kad ubaciš u manju kuku, kakva je kompresija, bukvalno, evo sad ću s treću drugu da probam, sa 50 na 40, za 35, na 10 metara, bez kočnice uopšte. Znači, bukvalno nisam stisnuo kočnicu, motor je sam rekao, brate, ne brini, kočim ja iza tebe. Tako da, baš je kompresija luda. Morat ću da pogledam tačno koliko je kompresija, kako su podešeni ova parallel twin 2 cilindra. Ono što znam i što vam nisam možda rekao u predstavljanju je da crossplane radilica je čuvena za CP2 motore. Šta je sad to crossplane? To je, da kažem, neki Yamahin način kako su oni postavili tu radilicu iznad cilindara kako rade i naravno imaju duple bregaste ventile za svaki cilindar. Šta to znači? To znači da imaju 2 usisa, 2 izduva i to je još jedan razlog što se ovaj motor ponaša kako se ponaša i što se vozi kako se vozi. Tako da mislim da je to razlog što se ovaj motor ovako dobro čuje i što ovako dobro se vozi. Ajde, braćalice, ti dok se uključiš, dođe i Murija, dođe sve. Ajde, Murija, pretiči ti, ja ću za tobom i to je to. Tu su braća Rusi, braća Japanci. Murija ide gore. Ja idem za njom. Ona prati njuma, ja prati mene. U principu, to bi bilo to što se tiče segmenta za autoput. Pokrili smo kako je ponašanje vetra. Naravno nismo htjeli ništa ludo da vozimo i brzo. Vidjeli ste koliko ima saobraćaja. Tako da ne smijemo rizikovati ništa za to što pre svega najbitnije da čuvamo naše zdravlje. Da smo živi i zdravi. Motora će da ima i novih i starih. Tako da bitno je mi da se čuvamo i pazimo, a sve ostalo će, brate, da dođe. Šta sam teo još da kažem? Vidjet ću poslije još neki segment. Za ovu sekciju nije bilo pitanja, obzirom da je prva recenzija i obzirom da prvi put radim recenziju, mislim da većini možda se neće ni svidjeti kako ovo izgleda, ali ja sam se potrudio da pokrijem što više delova, mogu što više znam i da ispričam o motoru sve što ja mislim da je bitno. Pričao sam malo prije oko konkurencije, nisam istražio iskreno koliko su cene, ali to su neki oko motori koje možda možete da razmišljate. Šta još nisam rekao, a mogao bi za kraj da kažem, a to je veliko hvala Barel Yamahi, ekskluzivnom zastupniku ovog brenda za naše prostore koji mi je stupio ovaj motor na test, vožnju i na recenziju, na snimanju recenzije. Ja se iskreno nadam i verujem da će biti još puno motora sad sa više strana i što se tiče Yamahe i što se tiče nekih drugih brendova, obzirom da su se javili već par njih da nešto radimo, neke saradnje, da snimamo po nešto, tako da ja se iskreno radujem tome. Sad je samo pitanje koliko ću da imam vremena, ali ja ću se trudim da nađem vreme za to. I šta sam teo da kažem, staću sad ovdje gdje planiram da svratim kod Aviv parka Zvezdara, da kupim nešto, čisto da vam snimim još par nekih stvari koje mislim da sam zaboravio, a to su neko sad moje mišljenje i moj zaključak. Šta ja mislim o ovom motoru, za kog je ovaj motor, da li bi ponovo kupio ovaj motor i tako te neke stvari. Ljudi, to bi bilo to za Yamahu XSR. Šta sam teo za kraj da kažem,
pokrio sam sve, ja mislim, segmente vožnje, kako se motor ponaša na autoputu, kako se vozi po gradu, možda bi još malo niz bulevar mogao da snimim, ako ne bude ogromna gužva. Videli ste na autoputu da je pakao, da nismo mogli da se provozamo ljudski, ali u principu ja mislim da ste stekli dobar utisak kakav je ovaj motor. Sad šta hoću još da kažem, neko moje mišljenje, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, da li bi kupio ovaj motor ili ne bi, sve ok. Kod motora mi se maltene sve sviđa, šta bih promenio na njemu, rekao sam već, nedostaje mi traction control, zato što mislim da ima dosta snage i da možda bude dosta opasan u nekim situacijama. Kočnice napred bi mogle budu malo bolje, fabrički izduv je zamenjen stavljanjem MIV, tako da mislim da je to perfektno. Šta mi se sviđa sad s druge strane, sviđa mi se pre svega izgled, ja mnogo volim ove neke retro style, te starije motore, sviđa mi se položaj sjedenja, udobnost, snaga, sve mi je to baš da kažem odlično. Ne znam šta bih tu zamenio, sviđa mi se jednostavnost instrument table, kontrolnih dugmića, odaziv na gas, eventualno možda retrovizori, stavio bi neki aftermarket da možda malo bolje se uklope u čitav motor. Svetlo noću baš solidno svetli, lepo se vidi, kratko i dugo, LED lampa je super, tako da sad pitanje za mene, pošto sam imao sličan motor, samo drugačija varijanta je bila XSR 700, ne X Tribute, nego osnovni model. Ja bi definitivno ponovo posjedao ovaj motor, sad samo razmišljam da li mi treba XSR 900, ali na neke druge strane me vuče taj CP3 motor mnogo, tako da vrlo verovatno ću da kupim taj motor za neki pola godine, godinu, kad bude, Bože zdravlje, i malo mogućnosti. Sad, za kog je ovaj motor? Ja mislim da je ovaj motor za neko ko voli te neke old school, retro, vintage stvari, ko hoće da vozi motor svaki dan, a ko hoće da ode vikendom negde na neke malo dalje ture, tako da to bih rekao da je neka idealna osoba za ovaj motor, nije možda za neku mlađu publiku koja više voli taj neki agresivan stil i vožnje i svega, tako da rekao bi da je ovo motor za neku stariju publiku. Ono što nisam, ja mislim, napomenuo u cijelom videu je koliko ovaj motor košta. Ja mislim da je ovaj motor 8.500 eura sa MIV-om, sa ovim svim nekim dodacima. Inače, ja mislim oko 9.500 eura nov, ako se ne varam. Ispravit će me momci iz Yamahe ili ću u komentaru dole napisati tačan link do Yamahe barel da objasnite za ove ljudima gde mogu da odu testiraju. A inače motor možete da odete i sami do barel Yamahe da zakažete test vožnju. Sad ima tu još neki par pitanja, pošto nema pitanja publike za sad, pošto je prva recenzija, bit će u budućnosti, ja se nadam, ali imao jedan dobar komentar na YouTube koji je rekao kao šta treba bude odgovoren u recenzijama motora, to je 10 neki 15 pitanja i jedno od njih mi je bilo smiješno kao da li se devojke okreću za ovim motorom. Iskreno mislim da ne, zato što preći neki ljubitelji klasike tih retro stvari se okretati, sad ne znam, devojke ako budu gledali ovaj video nek me isprave ako griješi. Taj je još pitao kakav je odnos prve, šeste brzine, ja mislim da je dosta linearan što tiče ubrzanja, ima snage i u prvoj, ima snage i u šestoj brzini, ima snage uvijek dovoljno, možete da idete dovoljno brzo, ništa mi brže od ovoga ne treba. Taj je još bio tu od nekih tih komentara što mi je bilo zanimljivo. Koja je potrošnja, to sam pokrio nekih 4,9 litara, vidjeli ste sami na satu, na kilometar satu da je toliko izmerena prosečna potrošnja, mislim da možda bude čak i manje, možda bude i veće, sve zavisi kako vozite motor, na 14 litara, to onda je autonomiju negde od oko malo manje od 300 km, što je cool. Tako da to bi bilo to za ovaj video, ljudi. Ako vam se svidio, lupite like, subscribe naravno, ali ono što me više zanima je šta vam se nije svidjelo u ovom klipu, da bi znao da ispravim kad budem radio neku narednu recenziju. Tad hvala vam što ste pratili, kažem, imanjete kanal na pravom ste mjestu. Pozdravljam vas, brod. Završili smo sve. Idemo još malo snimiti možda ovdje malo gradske vožnje, da ubacimo i taj deo. I to bi bilo to za ovaj video. Idemo kući da odmaramo, nešto sam umoran, nisam se naspavao. A brate, ne mogu da verujem da će vrijeme se promeni. Kako je vrijeme sad i kažu da će sutra bude 10 stepeni. Jednostavno ne mogu da verujem. Ali sve je moguće. Uglavnom ljudi, XSR 700 za ljude koji vole retro ili vintage stil motora, koji nikad neće da izađe iz mode, nećete pogrešiti. Evo ovaj motor 2022. godina, brate, Marko kad ga je registrovao tad i ja sam tad kupio moj motor, bukvalno ovaj motor izgledom ne stari, zato što je
takav dizajn, znači nije na primjer sad lupam Triumph Street Triple koji recimo svake godine promeni sad far, ono bla bla i dosta utiče na čitav izgled motora i tebi onda bude žao što nisi uzeo najnovi model, nego imaš stari, onda gledaš uzmeš novi, bla bla. Ovdje priča je malo drugačija i dosta je, da kažem, sigurniji motor, tako da to je jedan od razloga što hoću da kupim XSR 900, zato što znam da taj dizajn će uvijek da mi se sviđa, pa ću uvijek da sednem pored motora i da ga, što se kaže, smerakom izmeračim i da kažem, brate, ovaj motor je prelep, sviđa mi se kako izgleda. Skuvao sam se, brate, baš je toplo danas, 33 stepena, a 29. ja mislim da je 28. septembar, ne znam koji je danas datum tačno, ali vreme je kao da je 20. avgust. Tako da, dobro, 20. avgusta je bilo, ja mislim, 40 stepeni, tako da je malo je normalnija temperatura. Uglavnom, šta još da kažem u ovom motoru, nemam ništa iskreno osim, ljudi, idite, ako vam se sviđa ovaj tip motora, direktno do Yamahe Barrel, zakažite test vožnju i proverite sve što sam pričao, da li ima smisla, da li sam u pravu, da li vam se sviđa, da li vam se ne sviđa, kako vam izgleda i tada. Tako da, to je najbolji savjet što mogu da vam kažem. Sa druge strane, iskoristite lepo vreme, ako već vozite neki motor, da se provozate lepo negde gdje vam duša želi. Ja sam danas prilično umoran i planiram ostatak dana da provedem sa porodicom i noći su uveče da izeditujem ovaj klip kako bi bio sutra live, ako uspijem do sutra da ga sredim, zato što ima nekoliko klipova, treba sredim zvuk, sve i svašta, ali mislim da ću da uspijem. Uglavnom, za kraj, motor je idealan po mom mišljenju za gradsku vožnju, za vikend ture, za merak, za uživanje i ponekad, bogom, i za gasiranje, zato što kako to lepo se čuje sa ovim izduvom, prelepo. Akrapović je sad za ovaj auspuh za ovaj motor preskup, ali ako nađete recimo neki second hand, mislim da Akrapović ima i malo dublji zvuk, dok MIV ima ovaj malo visoki zvuk, našno više ima tan, našno na gore malo udari, a Akrapović dun, malo dublji daje zvuk, mislim da bi to bila neka razlika. Šta nisam spomenuo, da, koliko se vrti, na koliko obrtaja se vrti ovaj motor i kad dostiže tu snagu koju smo pomenuli, mislim da 74 konjske snage dobija pri 8400 obrtaja, a 68 Nm dobija pri 6 i nešto hiljada obrtaja, što znači da njemu taj obrtni moment je u piku dosta rano, što se, mislim, bukvalno da vidjeti kad stisnete gas, da motor ima snage, evo, iz druge brzine sa 20 i sad daš gas. On, brate, lud je, ali bukvalno sećaš da tek od 3, 4, 5 hiljada obrtaja tek postaje zver. Tako da, to bi bilo to, braćalice. Za kraj neću ništa pričam, malo da snimim vožnju ovamo desno niz Ustaničku do kuće, idem parkirat motor, da malo popijem neki sokić, da se osvežim i da ga parkiram u garažu, zato što sutra najavljuju loše vreme, a u ponedeljak ćemo ga vratimo nazad i od ponedeljka već možete da idete u Yamahu Barrel da rezervišete test vožnju. Tako da, hvala što ste pratili ovaj klip. Pozdravljam vas, brat.
Luda nisam što s tebe pristan trina. Koliko ovo ima snage, vrati. Treba li ti više snage od ovoga? Pitam se, treba li ti više snage? Opa, rupica. Lepo ovo. Absorbovala je majica. Idemo stati prvi na semafor. Ako nas niko ne bude psovao. Nadamo se da neće. Neće. Šmigavac levi. Prva brzina. Mislim da će prvo se otvori semafor njima. Jeste, pa tek nama. Naučio sam i kako rade semafori. Ćao, Buraziru. Yamaha TDM. Živi, zdrav mi bio, zapali se, brate. U jaknu i rukavice. Poslije kad pitaju bajkeri što ne nosite opremu leti. Pretoplo je. Pretoplo je. Treba da se ima letnja oprema. Treba da se ima neki onaj kostur, zaštite, rukavice, kaciga. Kad je mnogo toplo. Ako se vozite po gradu. A kad vozite se negde malo dalje. Onda okej da imate full opremu, znaš. Zato što po gradu svakako ne bi trebali da divljate i ni ne može da divljate. Zato što je gužva, zato što je haos i onda još ako se kuvate na 35-40 stepeni u svoj opremi, onda je pakao. Zato letnja oprema bi bila idealna, čak i poželjna da imamo, ali nemaju svi pare da kupe, brate, letnju opremu. Opa, ubi granu. Zato što letnja oprema, brate, zamisli sad, to ti isto kao za auto da imaš letnje i zimske gume, ali jednostavno ako voziš motor treba da imaš opremu. Ja treba sad da planiram, kupim neke nove rukavice, možda i neku jaknu, neke farmerke sa protektorima, sa kevlarom i to je neki, da kažem, plan i ideja. Imam neke ovakve slične pantalone s protektorima, ali one su isto dosta teške, one su isto pakao teški. Uglavnom, idemo sad malo odmoriti, iskulirati. I sutra, novi dan, nova nafaka, novo odijelo.